Tačno je 8 sati 20 minuta, temperatura lagano raste, odnosno ne raste i dalje, minus 5-6 stepeni Celzijusovih je ono, poslednji podaci, pa jeste hladno, zima je, vala, i treba, samo fali još malo snega i ne bi bilo loše da dune neki vetrić, rastera ovaj smog iz grada, malo pročisti vazduh. Kao što smo najavili, sada je gost, predsednik gradske opštine Crveni krst, profesor dr. Miroslav Miki Milutinović. Dobro jutro, dobrodošli gospodine Milutinoviću. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Ono što je na neki način obeležilo godinu za nama, to su vaše stalne akcije, humanitarne akcije, poseta ugroženim porodicama, promocija mladih talenata, mladih sportista, koliko god može opština, gledali ste, da na neki način i udostojite te ljude, da ih ispoštujete, darujete. Da li je možda plan da i 2020. godinu obeleže takve aktivnosti? A bilo je, siguran sam, više od 50 akcija, barem ono što smo mi ispratili u prošloj godini. Možda i više? Jeste. Mi smo oko 4 miliona dinara izdvojili samo za pomoć našim sugrađanima. Na dva načina pomažemo našim porodicama. To je jednokratna pomoć kada delimo od 5 do 15 hiljada dinara. I druga, mi smo tu ovu akciju nazvali Predsednik na pragu svojih sugrađana, gde smo obišli oko 117 porodica i poklonili malo pakete do 15 hiljada dinara, prehrambena roba, hemijska roba, i malo sa njima porazgovarali. Sve su to ljudi kojima treba pomoći. To je što se tiče pomoći, a inače što se tiče naših, naročito prema omladini, mi smo prošle godine izdvojili 7,5 miliona dinara, do dinara smo to potrošili, ne postoji ni jedna sportska manifestacija, ni jedna kulturna manifestacija koju nismo propratili, da li finansijski, da li tehnički, ali smo zato u ovoj godini, u ovom novom budžetu, povećali smo i socijalu za 1 milion dinara, negde oko 5 miliona dinara podelit ćemo, i povećali smo za 1 milion dinara i pomoć, u stvari, da propratimo ove akcije naše omladine i naših sportista. Je, dobro, bili su uspješni iz karate kluba Bushido u ovoj godini, pa pre 2-3 nedelje vratili su se sa brdom medalje i pehara i apsolutni šampioni. I to je dobro ono što radi na teritoriji vaše opštine i što se sport afirmiše, razvija ne samo na gradskom području, već i na seoskom. Jeste. Evo, mi smo, imat ćemo tu čast sutra, primit ćemo takmičare koji su osvojili zlatne medalje i srebrne, i mi smo i pripremili skromne poklone, tablet, računare, podelit ćemo prvo nagrađenima, to je s ovim devojčicama koje su osvojile zlatne medalje sutra. E, to je lepo. Pa i ove pomoći, kažete, 114 porodica ste obišli, znamo mi vrlo dobro, Miki, da tim ljudima treba mnogo više, ali i ta pažnja i to nešto znači, svakako. Kamo te lepe sreće kad bi mogli u kontinuitetu, naročito ljudi gde, porodice gde nema radno sposobnih, a nažalost ima i takvih. Tako je, siromaštvo je i tekako primetno, imamo preko 3000 Roma, ali siromaštvo je i na selu, mada mogu da kažem da iz godinu u godinu standard je sve veći i veći, to se i osjeća po zahtevima koje dobijamo, tako da na obostrano zadovoljstvo ide ka boljitku. I ona je jednokratne pomoći, ne znam da li ovih 1 milion dinara više će obuhvatati i taj segment humanitarnih aktivnosti i socijale, ali ljudima treba. Idu kod lekara, nešto će da uzmu na recept, ali uglavnom im je potrebno para za neke lekove, ide i doplata, i izgleda to je nekako... Tako smo i namenili mi to, ili za lekove, ili kada je jesen, oko ogreva pomažemo našim porodicama, tako je i to namenjeno, ta finansijska pomoć. Ta akcija koju sprovodi Crveni krst oko podele ogrevnog drveta, po 2 kubika, ja mislim, još uvijek traje. Pa sve zavisi od porodice, tako je, sve zavisi, dajemo sve što možemo, pomažemo. Da, pa dobro, budžet za 1 milion dinara veći u tom segmentu. Za ovu godinu. Znači će nešto za 2020. godinu. Obrni, okreni, dolazimo do komunalne izgradnje, komunalne aktivnosti. Znamo
kakva su vaše ovlašćenja, ali istovremeno znamo da vašim radom na terenu možete da prepoznate šta je u kojoj sredini najpotrebnije i da sa tim zahtevima idete prema gradu, gradskom veću, odnosno direkciji za izgradnju grada, Niša ili nekom drugom preduzeću. Imali ste seriju razgovora po opštinama sa predstavnicima mesnih kancelarija. Šta je to što je najpotrebnije i najvažnije sada? Kada reč o putevima. Što se tiče komunalne infrastrukture i izgradnje, mogu da vam kažem da na teritoriji gradske opštine Crveni krst nije stala građevinska sezona. Evo, Popovac, u subotu će konačno da se stane, tada će se i ugasiti ova asfaltna baza, ali i čekamo 1. mart kada kreće nova sezona radova. Prezadovoljni smo, sve što smo planirali, maltene sve smo i završili, imamo još neke poteze koje smo započeli, sigurno sam već marta meseca i to ćemo završiti. Sa strukturama grada smo napravili jedan plan, jednu analizu šta treba raditi ove godine. Ne čujemo, šta? Dosta ćemo sredstava dobiti, kako je rekao gradonačelnik, i od vlade Srbije. Znači, za 4 do 5 godina moramo sva naseljena mesta da imaju vodu i kanalizaciju i zato je izdvojeno 3 milijarde eura. I siguran sam da će i naša teritorija gradske opštine Crveni krst konačno 2025. imati sve kompletnu komunalnu infrastrukturu. Sada nismo zadovoljni jer imamo 20 mesnih zajednica koje nemaju kanalizaciju. 20 meseca. Tako je, tako da smo... E, svuda ima uslova da se napravi, jer da bi se napravila lokalna kanalizaciona mreža, sekundarna mreža, potrebno je da u blizini bude neki kolektor. Da li imamo tu konekciju sa glavnim odvodima tih otpadnih voda? Jeste, sada ćemo najverovatnije primeniti malo i evropski sistem, taj naš poznati benchmarking, da i mi malo vidimo kako se radi po ovim evropskim zemljama i dosta će i kod nas biti ova sela koja imaju svoje reke, tako da će sekundarna kanalizacija da se napravi, a u tom mestu napravit će se i za prečišćavanje vode. Mini postrojenje za prečišćavanje vode. Tako je, i to će u samom potoku ili u samoj reci koja tu prolazi, to biti prečišćena voda i tako će se i rešavati kanalizacija. I te kako je i jeftinije i efikasnije i siguran sam da će, to je bar naše stručne službe grada su tako dala analizu, siguran sam da ćemo i to brzo rešiti. Ono što građane zanima, evo i ovog časa postavljaju pitanje, šta će to biti na listi prioriteta kada je reč o komunalnoj izgradnji, pre svega mislimo na saobraćajnice, popravku, to je sad izrada rehabilitacije, odnosno ponovno presvlačenje puta novim slojem asfalta. Šta će biti prioriteti? Zahteva je puno, velika je opština Crveni krst, naročito, pa ja mislim, sa seoskim područjem jedno od najvećih, je li tako? Jeste, najveći. 415-0703 može i uživo pitanja, da znate. Mi smo oko 37 ulica, koje su jedan kroz jedan, kako se to geodeci kaže, znači imovina grada, može odmah da se asfaltiraju. Imovinsko-pravno su rešene i imamo 39 ulica koje nisu imovinsko-pravno rešene, ali koje takođe planiramo da i njih revitalizujemo i siguran sam da će grad prepoznati ove naše probleme. Sigurno nećemo u ovoj godini sve to rešiti, ali smo dali neke prioritete. Grad će to, Direkcija za izgradnju grada je sada za to zadužena, vidjet ćemo koji će naši prioriteti da uđu. Malo pre ste lepo rekli, naši predsjednici Saveta građana su nam dali svoje prioritete za sve mesne zajednice, idemo sa tim i nadam se da će ova godina biti još bolja nego prošla, ali sa prošlom godinom smo i tekako zadovoljni što se tiče komunalne infrastrukture, jer nam je grad stvarno pomogao, u stvari gradske strukture i službe su stvarno bile na nivou. Kako da... Vratimo mlade na selo, to je teško, ali kako da zadržimo postojeće mlade da tu ostanu jedino dobrom infrastrukturom, ono što se kaže internet vezom, to je takođe deo ovog savremenog života, zatim nekim sadržajima, zdravstvenom zaštitom, obrazovanjem. E sada što se tiče pomoravskih sela, dole tu nema većih problema. Međutim, ono što se kaže u severoistočnom delu opštine, u onim selima
ajde da kažemo, Leskovik, ruralno područje, tu situacija nije nimalo ružičasta. Tako je, i tekako treba tim ljudima omogućiti komunalnu infrastrukturu. Malo pre sam rekao da i ovih 7,5 miliona najviše je bilo opredeljeno našoj omladini na selu, da bi im stvorili te uslove, taj ambijent, da bi oni mogli da, kad kažemo treba da ostanu, i mi smo tu da napravimo te uslove da ostanu na selu. Evo, gledamo kadrove, ja mislim da je ovo Vidrište, gledamo kadrove upravo sa prezentacije, od ostacu Vitezovi, to ide onako brzo slika. Mladi bi trebalo da budu u centru pažnje. E, kako i na koji način, tako što ćemo najbolje učenike, osnovce, srednjoškolce da nagradimo simbolično ili već ne simbolično, što ćemo da organizujemo prijem kod vas za najbolje sportiste, da ih motivišemo, da kažemo da, vi ste tu, mi vas pratimo. Što je zadatak i lokalne samouprave? Jeste, ove zimske mesece, od januara meseca, počinju te naše manifestacije, kako sportske, tako i kulturne. Evo sada ide 27. januar, Sveti Sava, tu se družimo sa našom dečicom, sa našim školarcima. Malo mi njima podelimo neke nagrade, oni nas malo obraduju sa nekim igrama, pesmom, i kažemo januar, februar i do marta je to druženje naše sa školarcima. E, pa dobro. Počinju turniri, šahovski turnir sad počinje, tako da je ovo posvećeno mladim ljudima. Da, i tokom leta, ovog leta imali smo te letnje turnire u fudbalu. To nije bilo masovno i nije onako, i ne može da bude kao pre 30-40 godina, ali dobro je da to održavamo. Takođe, valja napomenuti da je ona seoska olimpijada, ono što negujete, neki život, kulturni život na selu, i to treba, sa tim treba nastaviti. Da li je to projektovano isto i budžetom? Jeste, tu isto smo izdvojili sredstva. Ne postoji ni jedan turnir, ali Boga mi ima dosta turnira, jer ne postoji ni jedno selo koje nema svoj neki turnir. Ali sve smo to pokrili iz budžeta, jer tada je omladina se skupi, Boga mi, po 2-3 hiljade ljudi samo ima kada se održavaju, turniri se održavaju jedno 7 do 10 dana. To je druženje, nije samo u tom selu, nego to su okolina, dolazi više klubova, po 20 klubova imamo koji učestvuju, i to je samo milina gledati to njihovo druženje. E, to je lepa stvar, ali tu su i one vrlo ozbiljne stvari, da bi mladi bili, malo pre smo rekli, i putevi, i vodosnabdevanje, što je rak rana opštine. Je li se ostvario plan onaj da se reši, mislim, na Hum i na ta sela? Jeste, za 15-20 dana, kako imamo obaveštenje iz gradske strukture i gradonačelnika, da će Hum Brenica konačno biti rešeno. I ja se nadam da će naši Humljani biti zadovoljni, jer odmah posle toga planiramo i kanalizaciju da rešimo, tako da će Hum, siguran sam, za godinu, dve, sve kompletno biti rešen, kako voda, tako kanalizacija, tako i saobraćajnice, da se vrate u prvobitno stanje. Jer to je jedan veliki projekat, 54 miliona dinara grad je izdvojio za taj projekat Hum Brenica. Rešavamo i naš Hum, ali se rešava i selo Brenica, koje je na teritoriji opštine Pantale. E da, imam gledoce na vezi. Halo, dobro jutro, izvolite, slušamo vas. Dobro jutro, žele. U programu ste, predstavite se, molim vas. Pozdrav tebi i predsedniku. Hvala. Bojan iz Rujnika zovem. Bojan iz Rujnika. Bojane, slušamo vas. Treba bi čisto da pitam predsednik opštine, da li uopšte ikada planira da poseti selo Rujnik, koje već zvao sam vas od letos, vodu nemamo za piće, uopšte ništa ne dolaze, niti šta se ulaže. Asfaltni put je katastrofa i mnogo milion problema uopšte ne dolaze u selo da jedan sastanak održi sa savet građana. Od kako su na vlasti za 7-8 godine. Ništa nisu radili u selo, niti su došli da sednu sa građanima Rujnika, kao što druga sela obilaze, da porazgovaraju o problemima. Evo, sad ćemo, Bojane, se dogovorimo. Jeste, sopstveno, selo Rujnik. Hvala, ostanite na vezi, Bojane. Selo Rujnik, kada ćete postiti? Jeste, selo Rujnik, bili smo prošle nedelje, smo bili, dogovorili smo se, uradili smo onaj put, jeste da je sa grebanim asfaltom, ali toliko smo imali mogućnosti da to uradimo do groblja,
A što se tiče vodosnadevanje, jeste zato što su izvori prazni. Samo šta je seos... najprioritetnije, Bojane, pa da odgovori Milutinović? Pa najprioritetnije je to, kao što je rekao... Voda. Seoski vodovod. Zato to dolazi cisterna za piće kad vodu nema, ljudi čuju na selu stoku, nema ljude što miju. Taj put što spominju, koji su sagrebeni, ja ne znam koji su to uradili, ako planiraju za igralište, nešto što su 200-300 metra nasipali, to je okej. Okay. Ali milion drugih problema osnovnih za život ne dolaze. I kad je to bio prošle nedelji, s kim je bio Runik da se sastane? E, dobro, Bojene. Hvala, ajde sad da čujemo odgovor. Hvala, Bojene. Pa bili smo, naša odbornica Sneža, ona je vodila, mislim, to druženje je ona bila tu i dogovorili smo se, sada se dogovaramo svi što se tiče komunalne infrastrukture direktno sa gradom, direktno sa gradonačelnikom. Juče smo imali tri sela dogovor sa gradonačelnikom, Velepolje, Leskovik i Gornja Trnava. I Rujnik će doći na red. Problem jeste voda i kanalizacija, to nam je najveći problem, to sam malo pre rekao. Bazeni su prazni, kaže on. Molim? Bazeni. Bazeni su prazni. Šta je problem? Nema vode. Nema vode. U rezervoare. I svakog dana ja pišem dopise da bi moglo cisterna da ide za Rujnik. Shvatamo i mi shvatamo u rukovodstvu da je otežena situacija, ali to je stanje tako. To je vrlo opasno. Nije jedini slučaj sa Rujnikom da je izdašnost izvorišta Rujnik, u opadanju. Također planiramo ne što samo u Rujniku, nego i u Srbiji. Makoliko pričali, Srbija ima vode, nema vode. I vode sve manje i manje, aj, evo gledamo ovaj period, nema niti snega, niti je bilo nekih kiša sad. Rujnik je jedno selo od naših pet seoskih vodovoda i Rujnik planiramo da kroz ovaj projekat Humbrenica i tu da se sagleda neka mogućnost da se i odatle snabdeva Rujnik. Beše Rujnik nekada najpoznatije selo za proizvodnju mlečnih proizvoda, je li tako? Jeste. Čuveni sir, kaže, sir iz Rujnika na velikoj pijaci. E, to je najbolji. Ne znam kakva je situacija, ali se osvrnemo malo na poljoprivredu generalno, a umeđu vremenu, da, gledateljka. Ajmo prvo gledateljku da ispoštujemo. Halo. Halo, dobro jutro. Dobro jutro, izvolite. Iz Gornje Komrena se javljamo. Dobro. Pa evo malo i pohvale. Pohvale za projekat što je prošao. I dobar je projekat, ali... A koji projekat, oprostite? Gornji Komren, Brenica, da se spoji Hum, okretnica kod... Gornji Komren iz Bjegovi da se okreće autobuski i javni gradski prevoz, pričate, dobro. To je dobro. A drugo što ne valja, izvođač radova koji izvodi radove, da li ga neko kontroliše i da li ima neko od nadležnih ko će da proveri kvalitet asfalta? Kvalitet materijala je nula, velika nula. Hvala lepo. Izvinite, šta ste po profesiji pa konstatujete da je nula? Čisto pitam, ono. Neka izađe nadležni koji se razumu u to, pa neka pogledaju. Ovdje i lajci se razumu u to, a nadležni neka izađu. Da vidimo, prosto sam vas pitao da li je on popucao za sada, kako možemo da konstatujemo da je nula, a tek je postavljen prosto. Teo sam vas pitam da li se nešto vidi, ima nekih pukotina... To je, ali ajde, ima li kontrole? Na kraju da odgovorimo na to pitanje. Juče smo imali na ovom sastanku... Šta se desilo s asfaltom, znate? Juče na sastanku kod gradonačelnika isto su bile ovakve primetbe nekih naših meštana i gradonačelnik je dao rok 7 dana da se sve to pogleda, vidi šta je i imat ćemo konačno izveštaj, inače kontrolu vrše službe koje su zadužene... Ali znate, evo što gospođa pita, pretpostavljam da postoji neki pokazatelj, da je nešto popucalo, da nešto ne valje. Pretpostavljam da je to u pitanju, je li tako? Jeste. To je, pa. I da se preko onog starog stavlja... Ali to će stručno... I trebalo bi stručna komisija da izađe, jer ako nekom poveriš posao, on treba se uradi dobro, a ne... Juče ste imali primetno. Nežalost, Miki, to je minuli godine vrlo često slučaj. Nije samo ova gospođa iz Gornje Komrena se žalila na kvalitet asfalta, manje više. Napravi se danas, za 10 dana, onako, izrebri se, poče da puca. Pa dalje podloga, šta li, ali kad se radi, valjda će uradimo nešto za 10 godina narednih da ne krpimo stvari. Sljedeći gledalac, halo, izvolite. Dobro jutro, Marijan iz Kravlja.
E, drago mi je Marijana Zekiću iz Kravlje, ali Zekić beše? Da. E, dobro. Pitanje za predsjednika, uopšte nikad nisu došli u Kravlje. Ništa nisu uradili u Kravlje. Put od Velepolje do Kravlje je neurađen. Put kroz sela je neurađen. Loša linija autobuska. Znači, eto. Ajmo da krenemo od... Od puta Velepolje i Kravlje, o tome smo i ranije razgovarali. Jeste, planira se da se nastavi, pošto do Velepolja uradit će se put, i planira se nastavak od Velepolja do Kravlje da se takođe uradi. Druga stvar što reče Marijan Zekić, to je javni gradski prevoz. Evo, od 1. februara počinje da funkcioniše. Ono što možda se uradi, to je se, ono sigurno što može, Miki, to je se prilagode polasci. Šta još? Što se tiče javnog saobraćaja, sve što smo imali primedbe, dali smo direkciji za javni prevoz. Ja mislim da su dosta izašli u susret nama. Opet ću da se vratim na jučerašnji sastanak. Sve ova tri sela juče koja smo imali, sve primedbe koje su imali, korigovali su direktori, svi direktori su juče bili prisutni komunalnih preduzeća, korigovali su i bit će ispunjeni. Vidjet ćemo sad, jer sada ako, na primjer, za Velepolje i neko drugo selo pomerimo, tako su bar oni objasnili, onda je drugačije za Kravlje. I onda će drugi da se žale. Tako je, tako da hoćemo da svi budu na jednom mestu kada se razgovara sa direktorima, naravno za prevoz. Nije lako ugoditi svima. Marijana, je li to to? Halo, idemo dalje, izvolite. E, dobro. E da, ono što se kaže, veliko prostranstvo, ta sela nemaju infrastrukturu, nije rađeno dugi niz godina, e sada sve odjednom, jako je teško, ali treba imati neki plan. Koliko je meni poznato, gospodin živi na selu, mlade porodice, i to je jedan način i dobar put i autobuski prevoz da ti mladi ljudi i ostanu, a sve se nekako nadamo, Miki, da će i ona Banja Topilo da zaživi. Znamo da smo u procesu, pričali smo o tome. Kad to zaživi, to je jedan motiv više da se ljudi neki vrate, da započnu neki biznis, jer je na dobrom glasu Banja Topilo. Zaboravio sam da kažem oko prevoza, da je juče direktor ovog javnog preduzeća rekao da neće ukidati letnji onaj prevoz što je ranije bilo ukidanje. Tako da je to jedna velika pogodnost za naše sugrađane, da će i dalje ostati kao sada što prevoz ide. Dobro, da čujemo i vas. Halo, izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, Biljana je kraj telefona. Htela bih da pitam predsednika u suštini da zamolim, pošto mi je Tijana Većnica poslala umesto 2 metra, metar i 70 kubni i kamion paleta otpadnih, gde to više nemam. Pre dva dana sam morala od komšije da pozajmim dvoja ručna kolica drva da bi imala da založim, a jasno je da imam malo veći broj dece, s tim što ložimo i u dečiju sobu i u dnevnu sobu, pa mi tu malo više treba, pa eto, zamolila bih tu da mi se ponovo pritekne u pomoć. Hvala, Biljana. Pa evo, neka u petak naša sugrađanka dođe do mene u Crvenom krstu, pa ću ja da pogledam preko naše ove, što malo pre što smo pričali, pomoći da mi nešto, ako možemo, naknadno da pomognemo oko ovoga. A dobro, a što se tiče prvog, 1,70 m, 2 metra drva, nije Tijana bila tamo pa ispružila metar pa ih metrila. Nažalost, pa i mi kad kupujemo drva, uvek nam se čini da je nekako manje. Verujem da je bilo nešto manje, sad dalje 1,70 m, dalje 60 m. Dobra volja je postojala i darovali su tako kako su dali. Ne verujem da je bila namera da vas ukradu za 0,30 kubnih metara drva. Pitanje naše gledalaca, kakva se pomoć daje za rođeno treće dete i da li se neka pomoć daje iz opštine? Znamo već kako izgleda ta gradska priča. Jeste, mi smo pri kraju godine, prošle godine, porodice sa troje i više dece davali smo po 15.000 dinara.
To je čisto bilo ono oko pomoći, naročito koje ima školarce. I oko 29 porodica, koliko su nam predsjednici saveta prezentovali, koliko smo i podelili pomoći. Dobro. Veliko interesovanje, Miki. Još jedno pitanje uživo, još jedna gledateljka. Halo, izvolite. Halo? Izvolite, slušamo vas. Ja sam da pitam predsjednika Crvenog krsta opštine, šta će biti sa Banjom Topilo? Da li živi ili umire? Ma taman posla da umre, evo, baš smo pričali. On zaobilazi Banju, zaobilazi. Da vas pitam nešto, jeste vi od Ozgo iz Kravlja Topila, je li tako? Da, iz Topila. Kako to izgleda sada? Ne, dobro. Hoću odgovor njegov, neko pitanje. Evo čućete odgovor, izvolite. Juče smo baš imali sastanak sa inspekcijom koja je trebala da sruši onaj deo koji je bio dograđen kako bi grad preuzeo na gazdovanje Banju Topilo. Međutim, na sudu ovo društvo privredno koje je do sada bilo u Banji Topilo, oborilo je tužbu i ponovo se vraća tužba staro na novo i do daljnjeg sve šta sud reši, to čekamo. Dakle, to je krajnje neizvesno, sad će ponovo, ako je oborio sud sa druga strana da tuži. Sad ponovo imamo. A sećate se, Miki, kako u jednom trenutku živnula Banja Topilo. Ja sećam, ne znam da li imam, pa to je 2006-2007-2008 u to vreme. Pa Slovenci, iz čitave Srbije, pa su ljudi živi, pa su krenuli restorani, pa smešteni kapaciteti, pa neka pijaca, pa prodaja. Pa to je zaista bilo lepo. Mislim, 7-8, ne mogu sjetiti, pa sigurno ima više od 10 godina. U jednom trenutku i onda, eto, tu smo. Mi smo i tekako zainteresovani da ta Banja Topilo postane banja, jer smo preduzeli, gradska opština Crveni krst imala dva zadatka, to je da Banja Topilo postane mesto. Mi smo dali skupštini da to bude i dali smo gore u Republici oko komunalne infrastrukture šta je predviđeno, šta je urađeno. Nama je zadovoljstvo da i oni koji dođu da se leče u Banju Topilo budu zadovoljni, ali također nam je zadovoljstvo da naši sugrađani koji imaju svoje vikendice ili kuće kroz jedan finansijski dodatak, pošto izdaju sobe, i to je za nas isto zadovoljstvo. Sada, Boga mi, posle ovoga događanja sve je to malo utihnulo. Utihnulo, a za 5, 6, 10 godina, kada bi krenulo, kada bi se postavilo to, to bi bio bum. Sasvim izvesno. Jednostavno, motivacija je novac i krenulo. Imamo ljude koji hoće da investiraju, javljaju se, ali sve dok se ne reši imovinsko-pravno, evo, gledamo tokom čitave jeseni i leta vidrište. To smo pričali i realizovali na kraju. Je oživelo apsolutno. Ljudi dolaze i kupice i put. I jedno zaista sjajno mesto. E, puta pet bi mogla bude Banja Topilo u odnosu na vidrište. Tako je. Dobro, Miki, ostalo je još, evo, interesovanje postoji, ajde još malo, još jedno dva uključenje, još 12 minuta je do sati, još jedno pitanje može uživo. Nije lako izaći na kraj sa ovlašćenjima kakva jesu, sve to, ali možete da budete u opštini, kao i mi na televiziji, dobri skretničari. I ono, makar da se postavljaju prioriteti, a kao što čusmo, nekad je narod zadovoljan i kada predsednik dođe u selo i razgovara sa meštanima. Dakle, mogla bi bude neka poruka i ta? Jeste, ali mi kad odemo, mesto da dođu jedno 20, 30, 40 sugrađana, oni dođu 7-8. Nije valjda. Da, i to ima. 7-8 na sastanak. Pa evo, prošli put u Rujniku je bilo 6. E, to jeste problem. Sve ono vam se priča, a kad dođe dan dep... A dobri su ti zborovi, zaista, jedan odličan način da se iz prve ruke čuje šta je problem. Nema ni te motivacije. Sećate se, Miki, kako je to bilo ranih godina. Zbor građana, zbor mesne kancelarije, pričamo o 80-im godinama. E, na Ledenoj steni, sastanak mesne kancelarije za građane, dođe 300-400 ljudi, pa se to priča, i to bez razglasa. Nema mikrofona, nema ničega. Na grlo pa se raspravljao kanalizaciji, o putevima, ulicama. Mene tata vodio. Vidim kako je to izgledalo. Nekako narod se odazivao. SSRN, beše, i oni su organizali svoje sastanke. Bio
možda pričamo sada šta god hoćemo za ta vremena, ali sistem funkcionisao neverovatno. Bez mobilnih telefona, društvenih mreža i svega, ali nekako komunikacija postojala. Iki, samo uživo da čujemo gledateljku, još jednu zamalo zaboravim, izvinite. Halo, da čujemo i vas i čujemo, zaključujemo se, sa... Izvolite. Alo? Dobar dan, izvolite. Pa hoću sa Žikom. Evo tu sam, ja sam, draga moja. Predstavite se i pitanje za gosta, slušamo vas. Alo, dobro jutro, Žiko. Dobro jutro. Pozdrav za tebe i za tvog gosta. Dobro. Slušala sam predređašnju gledateljku koja se javila i traži pomoć. Ona non stop zove, samo da dođete da vidite njihovo ponašanje. Pa moja deca nemaju toliko koliko oni imaju. Oni puše, oni piju, ništa ne rade. Kad ih pozoveš nešto da ti pomognu, nema šanse. Jaoj. Deca, samo da vam kažem, oni decu. Deca izdržavaju njih. Oni prose, oni traže. Jaoj. Od vas traže od Belami. Belami traže od njih. Muka je to, draga moja. Muka je to i ako se dođe... Nije muka, Žiko. Nije da dođete samo da vidite njihovo ponašanje. Meni je teško to da slušam, zaista. Hvala vam što ste se javili. Reka čovjek ostane bez teksta. Znaju se, čuli smo komentar. E sad, neću da vas pitam da li imate nešto da kažete. Svakako, jednog dana pred Bogom ćemo svi na ispovest. Kako smo činili, kako smo radili, tako će da nam se vrati. To su stari ljudi govorili. Dakle, ne može ništa, sve za svoje vreme ide. Kad tad to dođe na naplatu. Prema tome, radimo po savesti. Sirotinje je velika muka i u sirotinji mnogo toga se i zaboravlja. Nije mi lako da pričamo o tome. Evo, ja sam malo pre rekao, prošla godina, ova godina, siguran sam da će i tekako mnogo, sve više i više, sve bolje i bolje biti, naročito oko ove komunalne infrastrukture što smo pričali. U gradu je stabilizowana finansija, vratili smo, kako je gradonačelnik rekao, preko 3-4 milijarde dinara dugova neki koji smo imali prema nekim javnim preduzećima. Sada će se i dosta izdvojiti i mislim da će naši sugrađani od ove godine biti prezadovoljni što se tiče izgradnje. Hvala Miki na razgovoru, a mi predstavljamo našeg sponzora, prijatelja, zapravo tako, By Magic. Čuli ste za tu robnu marku, ako niste čuli, sad ćete vidjeti krupno. For women, for men, i za muškarce i za žene, parfemi ispirisani najvećim svetskim brendovima, naša niška priča, imate ih svuda po gradu. Dakle, kada sratite neku parfumeriju, obavezno kažete By Magic. E, ovo je For Women. I siguran sam da moj gost, Miroslav Miki Milutinović, ima kome da pokloni ovaj parfem. Nije For Men za vas, nego vama mi poklanjamo, a vi ćete nekoj dami. Najlepše, hvala. Nemate izbora, mora supruga da bude. Ili ćer. Nemate izbora sada, kad sam već poklonio. Pitaće žena, a gde je onaj parfem što se dobio od televizije? Miki, hvala na razgovor, ostanite sa nama. Potpuno novo, nešto potpuno novo, premijerno, Neno Belan, nekadašnji frontman grupe Đavoli i njegova nova stvar, Leto umire, zapravo Lito umire.